Pritom ne znam šta bi on na to odgovorio i koliko je on putovao. Mansurbek Sultanov, zamjenik direktora ruskih železnica u Srbiji. Dobro jutro. Dobro jutro. Njegov srpski je odličan, ali Nađa Pavićević će biti tu za svaki slučaj da nam pomogne oko prevoda. Dobro jutro i vama, Nađa. Putovali ste Transsibirsko? Da, naravno. Je li mnogo lepo? Je li tako lepo kao što zamišljamo? Da, mnogo lepo i mogu da kažem, ovde smo mi u 2013. Pravili izložbu na Kalemegdanu, da, i to bio izložba neke slike, fotografske slike, i uključujući i slike sa prozora voza, kad bio slikan, kad slikar putoval kroz Transsibirske magistrali, to super. 87.000 kilometara pruge ima ruska železnica. Dakle, to je više od dva puta da obavijemo planetu Zemlju. 40.300 kilometara pruga je elektrifikovano. Najveće i najpoznatije linije su, recimo, Transsibirska železnica, Moskovsko-Sankt-Petersburska železnica, Bajkalsko-Amurska, Severno-Kavkaska. Pa to su neverovatne brojke za ceo svet. Da. I dalje ste najveći na svetu. Da, da, da. Imamo oko 1 miliona zaposlenih. Milion zaposlenih u ruskim železnicama? Da, da. Super, mi imamo 8 miliona stanovnika sve ukupno, to znate. Da, da. I to nije uključujući broj zaposlenih koje mi zaposlavamo ovde u Srbiji. A, to je bez u okviru naših velikih projekta koje mi bavimo, sa kojima mi bavimo ovde. Mnogi su se plašili da kada je krenula izgradnja puteva po svetu, pa kad su krenuli avioni, da je železnici došao kraj. Ali nije zapravo, ruske železnice su dokaz da nije. Da, naravno, naravno. I ja mislim da vi upoznate sa našim projektima sa kojima mi bavimo ovde u Srbiji. Upravo, to će nam biti glavna tema jutros. Pa Nađa, ako zapnemo negde, da se dobro razumemo. Kada su ruske železnice došle u Srbiju? U 2011. Zbog čega najviše? Šta najviše želite ovde da radite? Mi smo ušli ovde u tržištu kroz međudržavni sporazum koji je zaključen između vlade Republike Srbije i Ruske federacije. To je izvozni kredit na 800 miliona dolara i plus srpsko učestvo oko 150 miliona dolara, što ukupno daje milijard investicija u infrastrukturu železnicama. U tom okviru 100 miliona za isporuku dizel motornih vozova. Taj ugovor bio potpisan 16. oktobra ovde u Beogradu. I plus četiri velikih projekta, odnosno Beograd-Pančevo, to izgradnja drugog koloseka, rekonstrukcija 6 dionica na koridoru 10 sa ukupnom dužinom oko 112 km, rekonstrukcija postojećeg koloseka i izgradnja drugog koloseka na pruzi Stara Pazova-Novi Sad i rekonstrukcija barske pruge, srpsko deo barske pruge. I dokle smo stigli sa tim projektima? Kako ide? Dobro, završili smo kompletnu eksproprijaciju i završili odobrivanje nadležnim organama projektne dokumentacije za Beograd-Pančevo i sa aprila radimo na tom projektu. Od aprila, tako? Da, da. I dobili smo i građevinske dozvole i sve u okviru i u skladu sa zakonom o železnicama i o zakonu o izgradnji i planiranju Republike Srbije. I sad bavimo se radovima. Radimo na donnom stroju, to trup pruge, i plus počeli smo sa radovima na mostu preko Tamiše. I u novembru dobili smo materijali, odnosno šini, pragovi, skretnici i ostale, i zaključene sve ugovori, zaposlen veliki broj srpskih firma i sad oko 20% osvojen je kredit za Beograd-Pančevo i mislim da sve će biti u skladu sa dinamikom radova. Dobro napred, dakle vi ste zadovoljni za sada. Pošto mi ponekad imamo utisak da je srpska strana malo sporija u ispunjavanju svog dela, recimo obaveza i pripreme. Nažalost, to nije bio činjenica, a sa učestvijem vaše vlade, odnosno gospodina Vučića i gospođe Zorane Mihajlović, sve probleme bio razrešeni. Mi smo čekamo kad će biti imenovan novi generalni direktor za srpske železnice i to je to. I mi čekamo. Da. I mi čekamo to odluku već dugo. I potpisan je ugovor i za drugi projekt, to je rekonstrukcija tri deonice, kako to zove? Nađa, sad pomozite. Tak nazivajemo ih.
tak, kako zove? Tri deonice. Tri deonice na severu koridora 10, to Mala Krsna Velika Plana, Sopot-Kosmajski Kovačevac i Golubince Ruma. Ukupno oko 60 km, potpisan je ugovor 16. oktobra, dobijena građevinska dozvola, imamo i projektnu dokumentaciju i sad samo čekamo da međudržavne procedure će biti završene i mi smo spremni da počnem sa radovima, zato što, ne znam, zbog novina, znate ili ne znate, došla naša mehanizacija, ukupno oko 105 jedinica, samo železničke mehanizacije čekaju sad na stanica Ruma u Srbiji, da bi dobili zeleno svetlo i ajde da krenemo sa koridor 10. Ja sam impresionirana kako vi znate sve te stanice, kao što su Mala Krsna, Golubinci. Znamo, obišli ste sva ta mesta? Da, naravno, naravno, sa našim stručnjakima obišli, analizirali i učili. I sad mi da počeli i učestvujem i u projektovanju, zato što, nažalost, postoje neke male greške u projektu i plus mi doneli u Srbiju najmodernu tehnologiju. I mi smo moram da projektujemo u skladu sa tim tehnologijom da bi srpski narod dobio najbolji kvalitet, najbolji brzinu, najbolji efikasnost sa železnice i najbolji bezbednost, što je bitno. To je nama su železnice već dugo bolna tačka i već dugo propadaju ili stagniraju u najboljem slučaju i ova saradnja sa ruskim železnicama je u stvari islamska spasa i velika nada za srpske železnice. A na dobrom smo mestu, šteta što nam železnice nisu bolje. Ministarka Zorana Mihajlović je bila prošle nedelje u Moskvi, razgovarala je sa vašim direktorom, izuzetno sposobnim moćnim čovekom Vladimirom Jakunjinom, o tome da pomognete i modernizaciju našeg dispečerskog centra. Da, da. Imali šanse da to bude formalizovano? Da, mislim da da. Samo juče imali smo sa mojim generalnim direktorom Sergejem Pavlovom zastanak sa direktorom za prevoz gospodinom Teofilovićem iz Srpske železnice i dogovorili smo se da u sredine novembra dolaze u Beograd naša stručna ekipa i zato što idemo u Makiš, zato što na stanici Makiš postoje vaša postojeća dispečarska služba i pogledat ćemo šta mi možemo da uradimo. Mi smo spremni da predajem taj iskustvo koje mi imamo u Rusiji da bi bio korišćeno zbog bolje standarda, bolje kvalitete i bolje bezbednost na prugama u Srbiji. Ja moram na kraju da vas pitam, to je bolna tema i za Srbiju i za Rusiju. Mi, nažalost, ovde jako dobro znamo šta znači sankcije. Mi smo u sankcijama živjeli dugo i to nas je mnogo koštalo. Rusija je neuporedivo moćnija i bogatija zemlja. Ali da li će ti problemi koje sada ima Rusija sa nekim od zemalja Evropske unije, ne svim, ali nekima, možda usporiti ove naše zajedničke poslove na železnici? Ili to ide svojim tokom bez obzira? Mislim da ne. Nisam mislim, a ja sam siguran da ne, zato što Rusija i Srbije uvek imala i imaćete veoma dobro odnosi. I taj ugovore koji smo zaključeni na takvom gornom nivou, oni će biti ispoštovani i sa naše i sa srpske strane. Koliko imaju ruske železnice zaposlenih u Srbiji? Koliko je vas, Rusa, iz Rusije, iz Ruske federacije došlo ovde? Sad u mojem ofisu radi oko 40 čovek, plus imamo kadrovski podršku od podizvođača i kad krenemo sa koridor 10, mi će imati drugi ofis u Ruma i tamo će biti zaposleno oko 100 zaposlenih sa Rusiji i odnosno 100 iz Srbije. To ukupno daje oko 200-300 kadrovskih mesta u našoj firmi. Da vas pitam nešto, jeste vi u Rusiji zaduženi za metro? Ne. Ne, dobro. Htela sam da zamolim da preko veze, ako može Beograd dobije konačno metro, nadam se da se slažete kao Beograđan kada bi bio red. Ali ćemo, nadam se, što se ovih pruga na zemlji tiče, biti makar malo nalik na ruske železnice. Čuvene još uvek i zauvek verovatno najbolje na svetu. Jezik prošao test. Super. Odlično smo se razumeli. Koliko dugo učite srpski, govorite srpski? Ne učimo, samo govorim oko 2 godine. Svaka čast. E, kad bi nam i pruge za to vreme postale tako dobre kao vaš srpski, bilo bi sjajno. To će biti. Biće? Biće, naravno. Mnogo hvala što ste jutros došli kod nas. Nađa, hvala što ste nam bili podrška i nadam se da je ovo samo početak dobre saradnje između Ruske železnice i studijeve.
Mansur Beksultanov, zamenik direktora Ruskih železnica u Srbiji, bio naš gost. Ekskluzivno čuli ste šta će sve železnice Rusije raditi u našoj zemlji, a naše težnje i želja da počnemo da ličimo na njih po tom pitanju. U nastavku, pogledajte čime smo zaslužili jednu značajnu